istu sezonu. O, pa dobro, to je već onako jedan pozamašan staž ovaj, kada je vežbanje u pitanju, i ako je ono redovno, onda to zaista postoji efekt. Da, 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 postoji, pa vidjet ćete sada. Recite mi, na koji način mogu da dođu do vas? Mogu da dođu putem web sajta www.aruenaorientalniples.com ili jednostavno da ukucaju Aruena Orientalni ples na Googlu, na Facebooku, imamo i našu Facebook profil, Facebook like page, imamo i neke oglase na internetu, tako da samo ukucajte Aruena, trbušni ples i izaći ćemo vam već. Ajmo da vidimo kako početnice, ovo smo rekli po znacima navoda, početnice, ovo je sad već malim stažom vežbaju. Thank you.